Znate ko je bombardovao Pearl Harbor? Admiral Yamamoto, koji je završio akademiju, vojnu akademiju, odnosno vojnu pomorsku akademiju u Englesku. To je direktno bilo to. To ću da kažem da jednostavno Amerikanci jesu uvek protiv, oni su bili jadni čak i protiv raspada Jugoslavije sve, ali ne vladaju oni Ameriku. To ljudi ne, on kaže, ma to, pa pogledajte Bajdena. On je simbol toga da Amerikanci Amerikom ne vladaju. Eto on, pa onda ova Nancy Pelosi koji nosi neki prsten pokazuje koji je kao napravljen od metka koji je ubio Rusa. To normalan čovjek ne bi uradio, a ne, mislim, kongresmen ili šef kongresa. Hoću da kažem, ljudi jako, jako pogrešno gledaju na Ameriku, meni Amerike duboko žao. Oni idu u dezintegraciju. Ovi citostatici, a to su FBI i Nacionalna garda, oni koji u stvari drže Američku federaciju, pa onda ove lokalne šerife i ove hapse tamo koji se osile, pa pljačkaju, u stvari su većina njih u kriminalu i vidite to u filmovima čak, kad to dođe u film, pa to znači da je opšte poznata stvar. I oni u stvari više ne mogu da drže Ameriku pod kontrolom. To se videlo već za vreme Trumpa. I taj proces sad ide dalje, i sad i direktno naređenje idi kaže, tako je slično, kada je Milošević teo da preda Kosovo, onda nije mogao da pobuni Albance tek tako, nego je onda tero srpsku policiju da bez veze zaustave neka kola sa Albancima, da ih tuče i tako da je. To je bilo 98. 99. da bi podigo ljude na ustanak. To se tako radi. Eto, to je sad isto sada u Americi, potpuno identičan proces, sa ishodom da će Amerika izgubiti rat sa Kinom, zatim će predati Tajvan, Tajvan će biti deo Kine, a onda će krenuti dezintegracija Američke federacije. To je veliki proces koji kreće iduće godine, već u stvari, odmah u toku još izbora i odmah posle izbora. Jer rat izbija pre izbora, na 2 meseca pre izbora. To je tako naštimovano je sve. Izbori su u novembru, ovaj rat kreće u septembru već sa Kinom. Da. Nama to ne izgleda možda baš tako. Kad kažem nama, mislim ljude ovde u Srbiji, ali ovo je bukvalno treći svetski rat za najprofesora. Ljudi u Srbiji misle da je Kosovo deo Srbije, svašta ljudi misle ovde. Slušajte, ako Amerika, Francuska, Engleska, Nemačka priznaju Kosovo u ovim granicama u kojima ih priznaju i Kurti i Lajčak i šta da, pa znači da ne priznaju Srbiju, to automatski to znači. Znači, mi nemamo granice međunarodno garantovane. I tako dalje. E, a naši ljudi se ponašaju kao da to nema veze. Pa sad vidjet ćemo. Nije to tako prosto. Ja lično mislim da je za nas spas kraljevina. Jedna divna kraljevina gde bismo mi došli do neke druge svesti. Cela stvar bi bila, svi bi se onda obukli lepo. Kaže, ja ne idem Terazijama, idem kraljevskim Terazijama, Beogradom. Nisam je otišao u kafić, u kraljevski kafić, u kraljevsku biblioteku. Sve će to malo da promeni. Promenit će se svest u tom trenutku i to je kraj, da kažem, naše svađe na Balkanu i će svi da nam zavide onda i da nam počnu u stvari u nama da vide jednu kulturnu, sa velikom tradicijom, naciju koja je iznad svih ovih ostalih okolo. Da ne govorimo o sirotim Albancima čija kultura je nula, koje tek pokušavaju nešto da stvore i prema kojima mi u stvari pogrešnu potpuno politiku radimo, odnosno ponašamo se pogrešno. Mesto da budemo njima uzor, da šaljemo kulturne ljude, da šaljemo pozorišta, da smo primili Albance ovde da uče srpski, pa ih vraćali tamo, pisali bi pesme, drame, to se tako radi. Ne možete jednu zemlju pokoriti vojno. Nikad u srce naroda vojska ne može da uđe, ali kultura može. Kultura je taj pravi kultura i ova informaciona tehnološka civilizacija teslijanska, koja je naše dobar dan, koja je u stvari nešto što je nama priroda. Eto, to su naše oružje. A nikakva vojska, kaže, 5.000 specijalaca se sada prima po 300.000 plate, a rektor ima 180.000, rektor Beogradskog univerziteta. Pa mislim, čekaj, neko ludo. Mislim, a to su ljudi, naravno, ko će se prijavi za specijalce? Pa ljudi koji ne mogu drugi posao da rade, koji su nasilni po karakteru, koji su sa osnovnom ili sa 4 razda osnovne škole, pa bežali sa čas.
Razumem. I sad njima treba dati vlast sa ovom fašistoidnom grupom koja će kao da brani državu Srbiju. E, ali se to neće desiti. Mislim, nije to plan. Da kažem, naši kad bi se pitali, oni bi to sproveli. Čak i narod bi to mogao da proguta, jer je narod dezorganizovan. Nema biće srpskog naroda, ne postoji više. Uopšte ne postoji. Tu je problem. Ono tek treba da se nanovo regeneriše od nule, znači iz rodovske zajednice na internet, na teslijansku civilizaciju i da dobijemo međunarodno pravni oblik kraljevine zbog granica, da se zna dokle je Srbija, čovječe, ovo se ne zna, dokle je Srbija, do Preševa i do Prokletija, ajde, mislim, šta je to? To je tako neozbiljna vođena politika. Onda stalno skretanje pažnje sa prave problematike koja ne može da se reši zbog toga. Znate, ja kaže, dođe bolestan čovjek i on meni stalno priča da ga boli ruka, ja mu stalno objašnjam da treba da se brine u ušima, recimo, i onda to je to. Ne može da se... Ako nema dijagnoze, onda nema ni lečenja. I to je permanentno stanje koje se kod nas održava. Prvo ne, prvo je osnovna dijagnoza. A dijagnoza je ovde katastrofa, ovo je u stvari... društvo koje umire, to je društvo koje ima rak. Šta ima? Vidite da ovo, i to na smrt bolesno. Mi smo u katastrofalnoj situaciji, u stvari jedne agonije. Jer pazite, 100.000 ljudi je manje. Znači za 60.000 ljudi ništa. A znate šta je karakteristika raka kao medicinske pojave, mislim, kao bolest? Vršenje samoubistva. Rak nema, te ćelije raka, one nemaju ograničenje deobe, 42 deobe kao obične ćelije. I one se dele i rastu i na kraju ubiju organizam na kome su živele i izvrše samoubistvo. Eto, to radi SNS, direktno, to je rak, u stvari jedan unutar našeg društva, koji sada pokušava u stvari da zauzme ceo organizam kao narodni pokret za, ne znam, odbranu države Srbije, međutim, u stvari, to je jedan rak koji će ubiti organizam srpskog naroda i izvršiti samoubistvo. Eto to. Nadam se da ćemo pre toga to da sprečimo. Ja radim, da kažem, na ezoterijskom planu i ovako preko medija. To je moj metod i to je moje sredstvo, to je moj instrument, kao i vaš. Zajedno radim kao i vaš. Zajedno radim. Thank you.